i koja je vrhunska ideja za koju se od iskona vezujemo kao zrno za grozd. Jer u našem jeziku svaka reč istinski je simbol te ideje, putokaz pokolenjima, a naša obaveza je da svaku tu reč teškom mugom stečenu pravilno tumačimo, po njoj živimo i delamo. Jedna takva reč je prosveta, delatnost koja nas, njene poslanike, obavezuje da istinitim znanjem u našim malim ljudima koji su nam povereni svetirkama istine pronalazimo i budimo istinskog uspravnog čoveka u njima, koji će, sledujući reči majke Evrosime, nemoj sine govoriti krivo ni po babu ni po stričevima, već po pravdi Boga istinoga, održati nas kao narod visokih ideja, časti i plemenitosti. Dobrim znanjem, čvrsto sazdani ljudi, vekovima su tupili sablje zavojevača i što su ih više sekli, to su im se carstva više ljuljalo. Znali su to naši preci i nad čovečanskim naporima u viševekovnom ropstvu pod Turcima borili su se stavljajući sebe na žrtvenik da se živa reč prenese. Mladi osposobe znanjem i neretko to plaćali svojim životima. Zato je reč prosveta skupa i skupo je mesto na kome se danas nalazimo. Je zalog toga bila mnogocena žrtva otaca naših. Jedan takav otac naš, poznat kao duša Prizrenske bogoslovije i veliki istiniti prosvetitelj stare Srbije u gradu Prizrenu, bio je Petar Kostić. On se, nakon proterivanja iz Prizrena od Turaka zbog saradnje sa Beogradom pod pretnjom smrću, vraća u Prizren i nastavlja svoj kulturno-prosvetiteljski rad. U svojoj knjizi Prosvetno-kulturni život pravoslavnih Srba u Prizrenu i njegovoj okolini u 19. i početkom 20. veka navodi čak 3 učitelja poreklom iz Orahovca koji su svoje učiteljevanje platili životom. To su bili Lazar Kujundžić, Jovan Grković i Petar Valjošević. On takođe ističe pojedine monahe i sveštenike kao istinske mučenike za prenošenje žive prosvetne reči, ali one koji su svojim pozivima nasuprot njima nisu ničime istakli ili proslavili, oštro kritikuje i kaže: vremena se menjaju, pa i ljudi u njima. Zato što smo više odmicali od ranijeg vremena, sve se manje dalo videti starog požrtvovanju, a tako isto sve manje odanosti našim svetinjama i sve manje moralnih osobina. Neka ove reči Petra Kostića, moralnog diva i prosvetnog heroja, nama budu opomena, jer se na nas u ovo današnje vreme one još snažnije mogu primeniti, jer od pređašnjeg požrtvovanja i starih vremena danas je ostalo vrlo malo. Naše školske zidine pamte mnogo i ne smemo dozvoliti da se one postide nas, koji obitavamo u njima. Bolje je da se mi postidimo njih, njihove starine, i ispravimo život svoj i da on bude na pohvalu deci našoj. Draga deco, sada ćete vi, kao što to znate, mnogo slikovitije, sa više srca i emocija govoriti o vašoj školi, koja je uzrasla u naručju Svete Ane. Kroz predstavu Stari školski dud pogledajte. Zdravo, ja sam Aleksandar 4. razreda. Zdravo, ja se zovem Kristina i na vratima ti piše koje sam razred. Kako se zove tvoja učiteljica? Moja učiteljica se zove Vera. Je li ona dobra učiteljica? Mnogo je dobra, ali mnogo radosna. Stalno nas nešto ispituje, te ko je ovo slovo, te koji je ovo broj, šta su to imenice, šta su zamenice. Ona baš sve voli da zna, ako je toliko zanima, što ne ode pa da nauči, a ne da sve nas pita. Najviše volimo kada sa njom pevamo pesmicu. Naša mama, dobra mama, blago nama, sama mama,
Puštajte, lepo, puštajte. Dobar dan, deco. Dobar dan. Sedite. Deco moje drago, Imam nešto važno da vam kažem. Sledeće nedelje naša škola proslavlja 150 godina od osnivanja i naše odeljenje je dobilo zadatak da osmisli predstavu. Ima li neko neku ideju? Zar baš nema niko ništa da predloži? Gde vam je mašta? Mućnite malo glavom. Meni učiteljica najbolja proradi mašta kada sam u školskom dvorištu i kada sednem između starog duda i ćerka Svete Ane. I meni. Ako je tako, onda hajdemo tamo. O, pa ko je to meni došao? Zar vi kod mene ne dolazite samo za vreme odmora? Ali znam, sigurno imate neki problem čim ste došli da me posetite za vreme časa. Da čujem, šta vas muči? Stari dude, zamisli, dobili smo zadatak da osmislimo predstavu povodom 150 godina od osnivanja naše škole. Znaš ti, dude, koliko je to godina? Siguran sam da se ni ti tada nisi rodio. Moja deco, vi ne znate koliko sam ja zapravo star. Ja ovde zajedno sa mojom belom drugaricom, ovom divnom crkvom Svetom Anom, stojim i čuvam vas, vaše pretke, a čuvat ću, ako Bog da, i vaše potomke. Svašta sam proživeo, tursko vreme, okupaciju, 2 velika rata, bombardovanje, svakakve pravde i nepravde. Ako si ti, dude, već sve to proživao, sigurno se sećaš i kada je osnovana naša škola. Škola u kojoj danas učite osnovana je malo kasnije. Pre nje postojala je jedna prostorija koja je služila kao učionica, koja se nalazi u okolici crkve Sveti Stefan. Tamo gde danas živi naš otac Milenko. Da, baš tamo. Godine 1864. konačno je bio završen obnova crkve Sveti Stefan. Godinu dana kasnije, pored nje, podignuta je jedna mala zgrada sa dućanom, a pored nje jedna soba koja je služila kao učionica. Ja imam učionici su svi učili. To je bilo drugo vreme. Roditelji nisu rado pušteni decu da idu u školu, bilo je mnogo posla na njivi, u kući, pa ako bi deca išla u školu, onda ne bi imao ko da pomože roditelji. Međutim, jednom jednoj majci stiglo pismo od svog sina prvenca, koji je otišao u daleki svet da zaradi novac. Jel majka znala da čita? Ne, i pošto je već bila stara da ide u školu i nauči da čita, upisala je svog najmlađeg sina, te je on naučio prva slova od svog učitelja Alekse i tako je majci pročitao pismo. Tako su i ostali roditelji upisivali svoje decu u školu. Jer taj učitelj učio svu decu da čita i pišu. On je bio prvi učitelj, a posle njega je dolazilo i odlazilo još mnogo njih. Bio jedan Mihajlo, pa Toma, Pavle, Jovan, Krsto Manitašević iz Velike Hoče, koji je prva slova naučio baš u onoj malenoj učonici u današnjem parohijskom domu. Zatim je došao učitelj Stojan, pa Grigorije, Manojlo, Sava i mnogi drugi. Ako je bilo toliko učitelja, sigurno je bilo i mnogo dece. Baš tako. Roditelji su sve više i više upisivali decu u školu. Vremenom je jedna učionica postala tesna za toliki broj dece. 1926. godine škola dobija novu zgradu. Ugodite gde? Tako je. Da li se Dude bio srećan zbog toga? I više nego srećan. Uživao sam učeći s decom. Uživao sam da sa njima delim sve radosti i tuge. Sigurno je Dude bilo mnogo lepih, ali i mnogo tužnih trenutaka. Tako je, draga učiteljice. Ali jedini tužni događaji su zapravo bili ratovi, bombardovanje, nepravde. Čak i kada su mi grane lomili i plodove brali, nije me bolilo. Koliko ti nemili događaji koji nisu zaobilazili ni naše selo. Dude, ispriča nam neki lepi događaj koji pamtiš. Bilo ih je puno. Znate, deco, ispod mojih krošnji dešavale se svađe, sastanci i rastanci, ali i prvi poljubci. Čak mislim da je baš tvoj deda ovde zaprosio tvoju nanu. Ispričaj nam Dude neki dečji nestašluk. Sigurno sam da ih je bilo mnogo.
Po nekih se i ja sećam, jer sam baš u ovoj školi naučila da čitam i pišem. Sećam se ja učiteljice baš svega. Ti si bila vrlo vredna i pažljiva učenica. A nastavnika, bilo ih je puno. Ispričat ću vam jedno. Jednom se jedan dečak opkladio sa jednom devojčicom da je brži i jači od nje. Tvrdio je da se pre nje može popeti na moje grane, ali devojčica je bila hrabrija. Za divni čas se popela i spustila sa mojih grana. Kada je dečak se popeo, ali kada je pokušao da siđe, nije mogao. Počeo da plače, pa su morali da mu donesu nedeljine da bi stišu. Tako se bude i dečaci iz mog odeljenja prave da su jači od nas devojčice. Pa tako kad šutiraju loptu često da udari. Ne. Ne, sigurno jako boli. Ne može mene to da zaboli, jer ja zapravo čuvam moju drugaricu, ovu divnu crku Svetlanu, da nju ne udari. Pa ti si tu kao neki golman. Tako je, deco. Stari školski blud ne samo da čuva ovu predivnu crkvu, on čuva i nas, sve naše tajne, naša dobra i loša dela. On godinama stoji na istom mestu i svim generacijama priča priču o jednom metodijskom selu, o školi, deci, crkvama, vinogradima. Ako ga mi, deco, negujemo i pazimo, on će nam još dugo pričati priče. Lepo vama govori vaša učiteljica. Budite srećni, veseli, razigrani, i vaša sreća i moja sreća. Volao bih da je što više u školu deca kao nekada. Volao bih da nije bilo rata i da mnoga deca nisu morala da napuste selo, školu, mene. Nemoj da si tužan. Obećavamo da će nas biti sve više i više. Hoćemo, ako i ti kao tvoj deda napustiš neku devojčicu baš ovde. Pa i hoću, a trebalo bi i ti, pa da se i naši potomci ovako ukupljaju u školskom dvorištu ispod Starog Duda. Hajdemo, deco, vratimo se u učionicu. Nadam se da vam je Dud pomogao da osmislite predstavu za školski jubilej. Jeste. Hvala ti, Dude. Taj Dud, sad je slika, to je naša murika. Mi se na njeg penjemo i osjećanja menjamo. On je ponos našeg sela, do njega je crkva bela. Ona nas s visine gleda, ko da smo mu mila čeda. Ljudi se sa njime diče, to je kraj ove priče.